Ćao ljudi, ovdje Crazy Tube. Izvinite. Igramo Bridges. Čekamo igrača. Izvinite zbog ovog laga, mislim da neće biti dobar PvP, samo da smanjim ovo. I da smanjimo malo render, brate. Ti bude na 7. Da sad malo neće da laga. Ljudi, pošto je ovo sranje, moramo da uđemo neki drugi. A tad ćemo se zajebavati malo sa ovim. Šta je tu dobro jebati sranje? Gde su flyersi? Što ti nećeš? Umri. Neću ga u hardcore. Ćemo sad uzeti to ovo ekstra. Dobro, idemo sad na Bridges. To sine 19. To želim da čujem. Pošto nema minera, moram to za mnogo sranje od kita. Ne, moj neki drug dijabola kupio bravlera. Idiot. Hoću ja u plave da budem s ovim smrdljivim ultra. Hoću ja u plave. Okej, brate. Hoću ja u plave. Hoću ja u plave, bre, hoću plave. Joj, fuck. Joj, blue, neće, bajko. Ja sam glupi žuti. Ja, ovo je sranje sa vodom. Ajde, brže to. Ajde, bre. Ajde, brže, bre. Brže, to mršu. Evo ga je on. Kako je botare jebem ti sunce. A vidi ga smradulja. Hoću sam malo kurac. To mi reci. Mrš! Što mrzim tako smradulje, ne batavi i onda se podmeću. Gledaj, pokupili mi sve pečurke. Joj. Čudno nisu. Idem ja da čim. Evo ga još jedan. Ako se pitate što nije mračno, ja sam stavio da bright bude ono baš ekstra. Što onako, brate. I šara mnogo kamenja. Aj malo više da kupimo, evo tako. I moramo da kipamo. What? Ništa. Treba mi ugalj, batari, batkovi. Evo ga ugalj.
Ajde bre. Idemo. Opet kažem izvinite. Da vidimo. Evo ga je. Sad kad bi našli diamondiće, bilo bi ekstra, ali nema. Evo ga opet gold, idem da idem da li mi se ispeklo. I pravimo pik. Tako. I idemo dalje da kopamo. Idem sam malo dole. Sam rekao. Prosine. To. To zla. Dobro, pokupit ćemo i to zla. A glupo što ne mogu da se prave ove jabuke zlatne. Gde si? Daj mi. Ići ću sa kamenim pikom zato što da ne bi trošio ovaj. Daj bre ovo kamenje. Imamo diamonde, bum. Nemoj to radiš, to da mi radiš. Nemoj. Čekaj. Uzet ćemo da napravimo mač. Ja, fuck. Morat ću biti zlatan, dečkić. O, brate, ovdje koliko zlata ima? 6 7 8 te za cel čast plate. Znam da možda imaju dijamanti, možda i iron. Ovdje uvijek tražite ovdje blizu jer tu uvijek nađem nešto. U stvari ja ne znam da li vi vidite odmah koliko. Samo da napravim još jednu pečnicu. Izvinite, to ja šmrčem sline. Ovo je tu. Sam rekao, ljudi, sam rekao. Dobro, barem imamo za chest plate, ako ništa drugo. Ajmo da vidimo, ajde, molim vas, dajte mi još nešto, ne, što ste toliko bezubrazni. Čekaj, ne bre to, a tebi ću da napravim pantalone. Dobro, barem imamo, gold. Treba će nam, pošto ako ne budemo imali dovoljno irona, da imamo golda, ali to možda i neće da se desi. Pošto smo našli irona, idemo da tražimo opet. Evo ga još. Ljudi, znači, ekstra.
smo našli diamondi. Ja, to je ona glupa rupa. Hajde napravimo, a nema. Vidi ga ovaj već full iron. Ja imam. To mi treba. To. Daj mi šta mi treba da. I kapur da mi treba. Sad čekaj, možda mi ne treba. Treba mi kapur da. Sad neću još da pravimo još malo vremena. Pa možda iskopamo nešto još. Pa daj bre, s ovim da kopam, da se ja tu zezam. What? Vidi, hvala ti! Hey, thanks, Devra! Thanks, bro! A sjebe sad. Idemo u centar. Ajde, daj za pantalonice. A ne, ti, to mi treba. To mi treba. Ali goroj, sam rekao da čitere, sam rekao. Dobro, i samo mi glava treba. To ću odgovor da napravim. Dobro, daj to malo. Čekaj, treba mi još jedna ova. To mi reci. Pravimo supice. Čekaj me. Tako. Treba mi sad to mi reci. Hajde govno. To mi treba. To mi ne treba sad. Tako, ajde skidam. Daj si čiteru. Gdje si govedo? Gdje onaj već stigo? Ovo sine, pa kako ću ja da preživim? Može. Ma daj to. To mi reci. Izvini, tako se ne čujem, jebi ga. To! Ljudi, sad me čujete, ali da? Da, čujete. Da je ovaj čiter? Čiteru? Da si? Nema veze. Gledaj, neko se udavi. Ima supice. Dupe, sad će mi sad supice. U stvari, udavit ću se, nije to. Oh, shit, bitch. Treba mi odavde. Gde su moji? Valjda su oni. Sad ne smijem da padne ni pod koju cenu. Vidite, brate, kakav armor imam. To sam sve našao iz chestova. To si.
To će da te čika PvP. Doći čiki, doći. To si ne. Kill. Imaš nešto vredno, ne imaš dečko. Kiba je da. Imaš samo supice, to mi treba. Daj to. Treba, ne treba, ne treba, ne treba. Ništa ne treba, ne treba. Dođi dečkić. Čiteru. Nemoj da smaraš čiteru. Šta je na X, bro? Pa nema tu nikog. A ima. Idemo na njega, bro. Imaš kaj Lauru malo, a? Dobro, ajde, nema veze. To si ne. Ali ću ovdje da se nakupu. 6 gem. Idemo odmah da pravim. Ljudi, ovo mi je najbolja partija u životu mogu. Čekaj ovo da radimo. Ovdje moram sad da se štaka malo da se healujem, brate. Ovo mi ne treba, ne treba mi, ne treba mi, ne treba. Ništa mi od ovoga ne treba, a to mi treba. Brate, sad crveni na žute, mislim da ćemo da pobedimo, što imamo fucking cheatera. Gdje su? Daj još malo da žderim. To su naši. Ne zabavaš? Uje. Pa ljudi, vi ste pukli, brate, imamo 2 cheatera. Znači, ljudi, pukli ste, ljudi. Da nije ono naša? Jeste naša. Čekajte. Da je govor. Čekaj da uzem supice. Da napravim supice. Daj. Imam dovoljno strela, imam sve, znači. Da se prase. Sad moram da je kibam. Govno. Čekaj, ili ima? To mi trebaš. To mi treba. Daj to. To mi reci. Šta ti čituješ, smradu jedan? Treba sada nacepam drce. Ajde, cepi se, to si ne. Znači, ljudi, najbolja partija u mom životu. Jej! Ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Ćao!